sein. Scegli questi preti. Uomo trenuto. Talassani. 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 Šetnje. Pusti pri. U ovom trenutku. Pusti pri. Talasanje. U ovom trenutku. Pusti pri. U ovom trenutku. Pusti. Pusti priču. Pusti priču. Talasanje. Šetnje. U ovom trenutku. Pusti priču. Talasanje. Je 11 časova i 7 minuta, dobar dan. Ja sam Mirjana Nikić i bit ću sa vama u ovom izdanju Talasanja sve do podneva. Evo i naše današnje teme. Koliko smo kao društvo slepi za one koji ne vide? Šta znamo o njihovom stvaralaštvu i svakodnevnom životu? Koje su najčešće greške koje možda i nesvesno pravimo u komunikaciji sa onima koji ne vide? Jesu li životne aktivnosti slepih uslovljene samo okolnostima sudbine ili i stavom okoline? Je li, na primjer, književnik koji ne vidi slepi pisac ili je prvo i samo pisac? Čućemo one koje retko slušamo, pa i vidimo među nama. A najavili smo emisiju, rekli smo da ćemo govoriti o problemima sa kojima se suočavaju naši sugrađani i građani Srbije koji slabije vide ili ne vide. I gosti u studiju, Nevena Jovanović, ona je osnivač fondacije FIBI. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, slušaocima Radio Beograd. I dr. Luka Joksimović Barbat, pisac, predsjednik Srpske federacije slepih, Sveti Stefan Dečanski. Dobar dan i vama. Dobar dan i vama i slušaocima. Ja sam imala želju da vas prvo naravno predstavim u nešto širem smislu, da kažemo čime se bavite i šta radite. Pa evo da krenemo od Nevene. Nevena je inače osnivač fondacije FIBI, ime koje u sebi zapravo krije jedan deminutiv latinskog naziva za sunce. Pa možemo, Nevena, da kažemo sunašce? Može, može. To smo pronašli na Wikipediji. Moram da kažem da su mi tu ideje dali ljudi koji uopšte nemaju problem sa vidom i to je mene fasciniralo. A inače, pun naziv je Fondacije za podršku licima sa znatno smanjenom i bez funkcije vida. Mislim, to je prvi put takav sklop reči. Malo smo izbegli slepi i slabovidi. Negde i čak mi se i to dopalo. Dakle, FIBI su našce i ja sam, dakle, osnivač te fondacije. Pričat ćemo i čime se ona bavi. Inače, to je prva fondacija, pošto postoje od udruženja i postoje fondacije. Fondacija se više vezuje za ciljeve, udruženja možda za članstvo. Ja moram da kažem da je ovo prva fondacija koja se bavi problemima ima ljudi koji ne vide. Ja ne znam, bar u našoj zemlji, da je još neko osnovao nešto što je, da kažem, zamišljeno kao fondacija. Što se mene lično tiče, ja moram da kažem što se mog života konkretno tiče. Moj život je kocka koja se kotrlja i ne znam kom je uopšte bio interesantan, možda je malo i bezvezan, ali što se mog školovanja tiče, evo ja bih krenula ovako. Prvo, negde ponosna sam na jedan detalj. Ja sam inače išla u školu Veljko Ramadanović, tu sam završila osnovnu školu. U to vreme kada sam još u školu, ta škola je bila za primer kako treba da se radi. Znači, bio izuzetno kvalitetan kadar i tako se sa radošću i sa tugom sećam svih tih profesora koji su utkali u mene mnogo pozitivnih stvari. Zatim je bila gimnazija. Gimnazija je najupečatljivije nešto što je ovako ostalo u mom školovanju, zato što ona je meni bila najteža za završavanje, posle toga studiranje filozofije. A kad je gimnazija u pitanju, moram da vam kažem, znači, ja sam se sama upisala inače u školu, pozvala telefonom direktora i pitala, pošto ipak nije, bila sam jedina koja ne vidi i tad nije bilo mnogo slepih ljudi koji ide u redovne škole, to je bila čak i prava retkost. I kad sam se
upisivala u gimnaziju, znači upisala sam se bez problema. Znate, bilo je 42 učenika u razredu i to je ovako bio priličan pakao danonoćni za mene, radilo se i sve snage i verujte da su mi ruke dugo, dugo, dugo bile od modrica što noseću Brajevu mašinu, što da su me bolela ramena od Brajevih knjiga, tako da i kroz filozofira, hoću kažem i kroz fakultet i kroz gimnaziju, ja otprilike imam to sećanje na strahovito, da kažem, tešku situaciju kad je u pitanju nošenja. Ja sam svakodnevno bila zatrpana hrpom papira, knjiga, Brajeve mašine koje ima... A koliko je teška Brajeva mašina? Pa ja mislim da ona ima jedno 5, 6, možda i 7 kilograma. Znate, ja tad kad sam bila malena, jer sam u principu krhke građe, to je za mene bilo onako preteško i trudila sam se da ja to nosim sama. Znate, kad se sve to završilo, onda su se desile moja razočarenja. Zašto? Zato što sam negde shvatila da sam previše davala za sebe, možda zbog sebe, ali čini mi se nekako da se na kraju veoma malo vrati, skoro ništa, ne možete da dobijete posao. Onda ste prilično diskriminisani skoro na svakom koraku i sada u ovim mojim godinama, pošto ja sam u četvrtoj deceniji, znate, tek shvatam koliko je diskriminacija, čini mi se još duplo gora nego dok sam se ja školovala. Dakle, snalazi na sve i svašta. Znači, mora mnogo da se radi da bi se te vrednosti koliko toliko videle, makar za mrvicu, i čini mi se, ja sam osnovala ovu fondaciju i čini mi se da na neki način ja kroz rad u ovoj fondaciji makar za tu mrvicu i uspevam da dokažem koliko da neke vrednosti ipak mogu da isklivaju na površinu. Neka ovo bude za početak. Što se tiče vas, Nevena, i vaše priče, čuli bismo naravno i gospodina doktora Luku Joksimovića Barbata, pisac, doktor, ne, diplomirani filozof, je li tako? Tako je. Doktor humanističkih nauka, master umetnosti, zaista veoma mnogo titula. Vaše školovanje, pretpostavljam, gospodine Joksimoviću, bilo dugogodišnje, a želja mi je da objasnimo i nameru u osnivanju vaše Srpske federacije slepih Sveti Stefan Dečanski, pa sve zajedno nekako, čime se vi bavite. Dobro, da krenemo onda i ja sa nekom mini biografijom. Ja sam izgubio vid kada sam napunio 9 godina. Potom sam 2 godine išao u redovnu školu i bez obzira na tu okolnost, znači 3. i 4. završio u redovnoj školi, onda od 5. do 8. razreda bio u školi koju je Nevena spomenula, to je škola Veljko Ramadanović, nastavio školovanje u 6. Beogradskoj gimnaziji. I ja sam imao problem pri upisu. Kada sam došao 1. septembra u školu, sekretar škole je rekao da postoji specijalna škola za slepe u Solunskoj, da ja ne mogu da pratim tu nastavu, iako su dokumenta predata još u junu, tako da on imao vremena da mi ranije kaže te stvari. Međutim, srećna okolnost je bila da je Petar Opalić, odnosno Teodor Opalić, direktor te gimnazije, imao čerku koja je i bila u razredu sa čerkom mog profesora književnosti. A profesor književnosti je bio Jovan Vasiljević, njegova čerka je vaša sjajna spikerka ovde. Vera. Vera, tako je. Tako da, pošto je Teodor znao za mene od ranije ko sam i šta sam, da sam bio i dobitnik diplome Vuk Karadžić u 8. godišnjoj školi, on je slučajno, prosto je čovjek, ne slučajno je tu radio, pa je naišao na išao je hodnikom, dok sam stavio sa sekretarom u hodniku i kad me vide, odmah je prišao i rekao, drago mi je što si u našoj školi. I tako ste vi ostali. I onda je sekretar rekao, da, bit će sve u redu. Znači, jedan tipičan nepotronski. Eto kako se nekad završavaju stvari. Da. Onda sam nastavio studije filosofije na Beogradskom univerzitetu, onda sam magistrirao antropologiju i onda sam nastavio, bio sam na specializaciji u Njujorku na master studijama, tamo sam stekao zvanje master umetnosti u oblasti antropologije i doktorirao sam pre 2 godine na Međunarodnom univerzitetu, to je taj Međunarodni univerzitet Brško distrikt. A vaša federacija, Sveti Stefan Dečanski? Ona je osnovana ove godine, 1. februara. Vrlo mlada organizacija. Jeste. Kako došlo do toga? Ja sam bio više decenija aktivan u organizacijama slepih u Beogradu i u Savezu slepih Srbije. Međutim, tu su se mnoge stvari promenile nagore. I već u Srbiji su stvorene i samostalne organizacije mimo Saveza slepih Srbije. Jedno sam i ja osnovao, Akciju za slepe.
I sad u razgovoru sa tim kolegama koji su osnovali te organizacije samostalne, došli smo do zaključka da bi trebalo formirati i jednu federaciju slepih na nivou Srbije i da pokušamo da radimo na jedan drugačiji način, odnosno da nam u središtu budu interesi slepih i slabovidih, a ne naši lični interesi. Dobro, i o tome ćemo govoriti. U jednom od pitanja je naravno i sadržano i to kakav je odnos države prema vama i zbog čega se sve više, naročito kod ovako mladih produktivnih ljudi gde vas svrstavam, dešava da se osniva sve više organizacija. To nam ukazuje prosto na to da imate potrebu da se udružite zbog ostvarivanja svojih prava. Ali ono što bi bilo po meni lepo da čujemo sad od vas, ja sam inače imala nameru da vas zamolim, a pretpostavljam da se i bez moje molbe slažete za tim, da ovo bude emisija gde ćemo zaista iskreno razgovarati. Ja bih voljela da slušalci malo bolje shvate vaš položaj, vaš život i kako sve to izgleda otežano ovim vašim sudbinskim okolnostima. Pa Nevena, da čujemo šta vama najviše smeta kada je reč o društvu. To mogu da budu i nenamerne greške onih ljudi koji ne poznaju dovoljno i vaše potrebe i vaše živote, ali da čujemo šta je vama najmrskije, gde vidite najveću diskriminaciju, a govorimo sada o pojedinačnim članovima društva. Šta vam najviše smeta? Znate, najviše... U principu ja sam neko ko ponekad imam utisak kao da mi, stvarno imam utisak kao da mi nikad ništa ne smeta, pa verovatno zato što nikad ništa nisam ni govorila o tome. Ali ono što meni privatno najviše smeta, kada slepi koji su uspeli da se dočepaju nekih boljih mogućnosti nego što sam ja uspela i kada neke institucije koje mogu nešto da urade doprinesu da se zapravo podstaknu neke, recimo čak i degutantne stvari u, da kažem, našem afirmisanju i onda samim tim kada se to dogodi ne doprinese boljitku i ne doprinese našem boljem životu. Ja moram, i mnogi su me zamolili, da pomenem, skoro se dogodila, u stvari jedan, kako ga zovu, poduhvat ili jedna cirkusijada, to je nešto povez kroz Knez Mihajlovu, povez na očima i tako dalje. Mislim, ja znam da je ovo je ludo vreme, kada je mulj isplivao na površinu. I zato sam i osnovala ovu fondaciju, nekako ćemo se boriti, ako ništa drugo, makar kulturnim delatnostima da suzbijemo te loše stvari. Dakle, takva vrsta popularizacije ili pokušaja da ljudi, kako oni kažu, slepi budu vidljivi, po meni je veoma degutantan način, neprimeren način, način kojim se apsolutno ništa ne postiže. Dakle, znate, govorite o povezu preko očiju zarad izazivanja empatije. Zarad izazivanja toga, u stvari ne znam izazivanja čega. Zašto? Zato što je to ipak bilo privatno i pisalo se po novinama. Znate, otprilike ljudi su šetali Knez Mihajlovom, bile su im vezane oči, a ovi drugi su išli štapovima. Dakle, prvo moram da kažem, kada se oči vežu, to nije ni malo, ni ista, ni slična situacija kao kada se nema vid. I drugo, posle toga su usledili tekstovi u novinama gde su objašnjavali ljudi koji kad vežu oči kako to izgleda, pa kako su te teturali, pa kako nestabilno hodaju. Slušajte, to je zaista neprimoreno i to je nešto čime se beži od glavnih problema. Jer pazite, evo na primjer, ja ću vam sad dati ekskluzivno jednu ideju koju može da iskoristi grad Beograd i može da iskoristi institucija koja je inače bila jedan od organizatora, to je Savez slepih i Girote, kad Savez slepih učestvuju u takvim poduhvatima kao što je to vezivanje očiju. Evo, na primjer, imamo varijantu, zar ne bismo mogli da napravimo nešto što će biti dugotrajnije i može da se zove nek nam semafori progovore. Dakle, i da se svakog meseca onoliko ljudi koliko je šetalo okupi oko, recimo, jednog semafora svakog meseca koji nije ozvučen ili koji jednostavno ne radi. I znate šta? S jedne strane, ukazali bismo na to da postojimo, ukazali bismo na to na naše potrebe, kakve su na potrebe, a s treće strane, opet neki semafori bi zaista proradili i pomogli bi, evo, pomogli bi Luki, meni. Doduše, ja se ne krećem sam, ali moram da vam kažem, oni koji se kreću sami, kapa dole. I ja bih, ako dozvolite, još samo nešto. U ovom gradu
žive sjajni ljudi i pošto ovde nećemo pominjati imena, kada je to primereno i u pozitivnom smislu možda i možemo. Živi recimo jedan Ranko Burić, živi jedan profesor Tihomir Nikolić, Vesna Radulović, otmena divna dama, znači svi ti ljudi koji veoma dostojanstveno hodaju ovim gradom. Baš zbog takvih ljudi ne bi trebalo da radimo neke stvari koje su degutantne i neprimerene, nego bi trebalo da se pomogne da svi ti kvalitetni ljudi još bolje mogu da žive. Da, da učinimo nešto konkretno. Upravo što bi poboljšalo to, vaše živote. Gospodine Joksimoviću, vi imate ovde uz vaše ime jedan dodatak, Barbat, je li tako? To je po mestu odakle ste i rodom, Barbatovac, to ste mi rekli. A to istovremeno znači, rekli ste mi, slučajno se saznali na rumunskom, čovjek. Da, muškarac. Da, muškarac. Dakle, doktor Luka Joksimović Barbat. Ono što bih sad želela vas da pitam je upravo deo jednog vašeg izlaganja koje sam ja izvukla u najavi, a čini mi se da možemo na to da se naslonimo u ovoj našoj priči o tome šta vam najviše smeta kada je reč o odnosu prema ljudima koji ne vide nas ostalih, je da vi, pošto ste pisac, ne smatrate da ste vi slepi pisac, kao što najčešće napišu uz vaše ime, nego da ste prvo i samo pisac. I da niko u odnosu na ljude koji su takođe bili slabovidi ili nisu videli, a bili veliki pisci, vi ste isticali neka od tih imena pa možemo da čujemo, niko nije napisao da je bio slepi pisac. Ne ističe se to u prvi plan, kad se govori, ako se daju neki biografski podaci, to se napomeni ili se kaže, ali to nije obeležje. Niko ne kaže da nekog glumca, znate, glumica ta i ta sa čirom na 12-palačnom srevu, znate, to je prosto nije u redu. Da. Mislim da treba se govori o, ali zašto se to radi? Postoji tu i jedna ograda, ograđivanje, znate. Treba pročitati knjigu, pa onda na osnovu kvaliteta govoriti o njoj i pozvati pisa da gostuje na nekoj od emisija. Moja knjiga se našla kod dve urednice na Radio Beogradu 1 i na Radio Beogradu 2. Nikad pozvan nisam na razgovor. Nisam jedini pisac, imamo tu Aleksandra Soknića, pa imamo Nataliju Mić, ima i drugih nekih pisaca, neki su i preminuli. Smatram da mi ne treba da budemo ovde pozvani zato što smo slepi, nego da što smo pisci. I da budemo u nekom terminu koji je normalan, kao je to termin iz kulture u 2 popodne ili u 5 popodne, a ne da se pravi emisija noću u 3 sati i kaže, evo, slepi i osad, ali invalidi imaju svoj termin. Dakle, vi nalazite da tu postoji, kao što ja čujem, diskriminacija. To je očit vid diskriminacije. Možemo li da čujemo šta ste objavili do sada, koliko knjiga, o čemu piše? Pa nekad pesama su u antologijama, neke su od priča u antologijama. Sad objavio sam kompletne knjige, to je zbirka priča Boje vatre 2009. i roman Ko došišane ovce 2013. godine. Tako da ako kasnije bude vremena možete možda pročitati neki aforizam. U romanu, znači roman ima 12 poglavlja, 11. poglavlje je kompletno posvećeno satiri. To ima i priča satiričnih i aforizama. A ove priče su, kreću se od prve priče koja ima samo 2 reda do nekoliko priča pri kraju koje imaju, koje su, tako da mogu da kažem, mini romani, imaju po 20-ak. Da, stranica. I sad evo još u ovom prvom delu, da tako kažem, emisije, možda da čujemo i to što je takođe veoma teško kada je reč o osobama koje ne vide, a to je mesečni prihod i zaposlenje. Da li biste nam rekli da li radite od vas dvoje neko, da li imate redovna primanja? Evo, Nevena, pravim. Kakva je situacija tu? Da, ja sam zaposlena, inače, da, trenutno u jednoj privatnoj firmi. Ja moram da kažem, ja sam možda imala sreću više nego drugi, zato što je to dosta dobra privatna firma i tu se dali su mi šansu da se i tu bavim izdavaštvom. Međutim, da vam kažem ono što znam, ja sam veoma teško došla do stalnog zaposlenja, ali ono što znam iz priča drugih ljudi da je nikad teže zaposliti invalida. Evo, reći ću vam, postoji, svoje vremeno je napravljen onaj zakon da firma mora da primi, recimo firma koja ima, na primjer, 200 zaposlenih, na 200 ide 4 invalida, verujte mi, u slučaju da ih ne prime, onda se plaća neki kazneni poeni i to je, ne znam, neki novac od 200-300 hiljada mesečno. Verujte mi šta se dešavalo, znači mnogi su plaćali kaznu i pretvarali svoje invalide u, ne znam, srčane bolesnike i tako dalje, svoje ljude, dakle, a nisu pristajali da prime invalide. Da, mnogi kažu da je to zakon koji se deklarativno samo poštuje. Da, naravno, u stvari skoro da se nikako ne poštuje, tako da... Jako mali procenat je zapravo zaposlen. Mm-hmm.
čak mislim da zaista i to da bi, kada se sistemski rešava, mislim da sistemsko rešavanje i to podizanje svesti treba da idu, da kažem, da budu sinhroni i da prosto to treba da se vezuje jedno s drugim, i to je možda neki način, ali da vam kažem nešto, mi u principu imamo i druge probleme i na drugim kolosecima života, tako da evo, ovo je na neki način da mogućnost da se progovori o tim stvarima, ali stanje veoma loše. Kad je zapošljavanje u pitanju, stanje je skoro na nuli. Da se ubacim ako mogu. Izvolite. Uopšte mi živimo u jednom svetu simulacije, to ne mislim samo u Srbiji, nego na globalnom nivou, s tim što mi izgleda da smo tu možda među prvima. Znači, simulira se, kaže se, radit ćemo, donese se zakon koji se ne poštuje, jedan zakon, drugi zakon, treći zakon, pa se onda govori o tome kako treba biti zakon, doneti zakon o sprovođenju zakona. Uh-huh. Znači, koliko to ulazimo čak u jednu besmislicu. Kad je reč o zapošljavanju, sem toga što je taj zakon izigran, smisao tog zakona je bio, barem u tom obrazloženju, taj novac, ti penali koji se plaćaju, ukoliko firma ne zaposli određeni broj osoba sa invaliditetom, trebalo bi da ide, da bude u funkciji obezbeđivanja uslova za otvaranje novih radnih mesta. Niko ne zna gde je taj novac otišao koji je otkazni. Kao što imamo slučaj sa lutrijom. Po zakonu lutriji trebalo bi jedan dobar deo novca, čak možda 50%, da ide organizacijama osoba sa invaliditetom. Taj novac je takođe u magli. To niko pitanje, čak mislim da ne sme ni da otvori. Evo, ja ga otvaram. Da. To niko ne postoji. Da li postoji istraživačko novinarstvo? Mislim da su novinari vrlo plašljivi, odnosno, mislim da tu postoji blokada. Pretpostavljam da vi smatrate da postoji nezainteresovanost medija za vaše probleme. Mislim, mi rekli također. Mediji su jako zatvoreni. Ja ne znam šta je motivacija. Znam da uvek urednik mora da da nalog novinaru i da se saglasi s nečim što novinar predloži, ali mislim to je ravno katastrofi kako je stanje što tiče medija. Mi smo imali, pa ja navešću vam primer, ja sam uradio neke snimke posljednjih nekoliko godina, radio sam neke i pred 20 i više godina, i kad sam nekim radio stanicama dao te snimke, niko to nije htio da pusti. Sad govorimo o muzici. Muzici vi, jeste. Vi ste i komponovali neke od... Da, ja hoću da kažem, vidite, znači, jako, recimo, ja vaš ton majsar ovde, neću spomenuti imena, ali koji je to osluš, rekao da je to sjajno, ovde je odlično snimljeno, odlično urađeno. Međutim, nekoliko radio stanica kojima sam to ponudio nisu emitovale ništa od toga, i šta to znači? Da. Znači da tu postoji opet neka blokada. Šta jeste vi, Luka, zaposleni? Ja sam u statusu samostalnog umetnika, kao književnik. Od 2010. sam član Udruženja književnika Srbije i po tom osnovu ostvarujem penzioni staž i imam zdravstveno osiguranje. Međutim, nemam prihoda po tom osnovu. Tako da sam bez ikakvih praktično prihoda, sem onog dodatka koji svaka slepa osoba ima, to je dodatak za pomoć drugog lica. Međutim, to kad se plati stan, struja i telefoni, ne ostane praktično ništa. I opet, kao i većina mladih ili srednjevečnih ljudi u Srbiji, budemo pomognuti od oca, majke, neko ko ima penziju. Neko. I to postane vaš lični problem, a ne društveni. Ili tako? Da, a to je u suštini društveni problem. Sad ću zamoliti, zastaćemo do trenutka, slušat ćemo, prvo ćemo čuti reklame, a onda ćemo najaviti jednu vašu kompoziciju koju smo odlučili da pustimo u ovoj emisiji. Ona je bila hit 1990. a sad nemam priliku da... Evo, čućemo u ovoj emisiji posle reklame. Da. I evo, dakle, u 1:33 minuta u Talasanju slušat ćemo kompoziciju našeg gosta, doktora Luke Joksimovića Barbata, koji je i pisac, ali evo i pravi neke kompozicije i pesme. Ova se zove Moj grad. San, moje drage, hej, devojčice. Crvene i plave, kao tramvaj, moje drage devojčice. Moj grad, moj grad, moj grad, moj grad. Moj grad, moj grad, moj grad, moj grad. Moj grad, moj grad, moj grad, moj grad. Moj grad, moj grad, moj grad.
grad moj smog, moje drage, hej, ulice. Sive i prljave, kao i ja, moje drage ulice. Moj grad, moj grad, moj grad, moj grad. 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 Slušate Talasanje, Radio Beograda 1, 11 časova i 36 minuta i upravo ste čuli kompoziciju našeg gosta, doktora Luke Joksimovića Barbata, pisca i predsjednika Srpske federacije slepi Sveti Stefan Dečanski, a sa nama je i Nevena Jovanović, ona je osnivač fondacije FIBI i govorimo u ovoj emisiji o problemima ljudi koji ne vide ili slabije vide. Pa evo, za početak ovog drugog dela razgovora da navedem samo neke od problema s kojima se svakodnevno suočavate. Evo primjera, javne i kulturne ustanove nemaju programe na Brajevom pismu, redovi vožnje u gradskom prevozu ne postoje u govornom formatu, osim ponegde u Beogradu. Umjesto da se potpisivanje omogući faksimilom, a to je potpis u vidu pečata umjesto ručnog potpisa, slepi moraju da ovlašćuju nekoga da se potpisuje njihovo ime ili da, kao da su nepismeni, ostavljaju otisak prsta. Nedostaju defektolozi i pedagozi koji bi radili sa slepima, nedostaju ozvučeni semafori, bahato su parkirani automobili i ljudi se teško kreću. I upravo evo oko tog kretanja, koje možda jeste i najveći problem u tom smislu da živite neki samostalni život, samostalno kretanje je veliki problem ljudi koji ne vide. Evo, Nevena, na koji način vi, evo ste došli ovdje do Radio Beograda, kako idete u samoposlugu ili u banku? Te, moram reći, ono što sam rekla, kapa dole onima koji se samostalno kreću, ja ih ponovo pozdravljam. Ja se ne krećem samostalno, ali vjerovatno se nekako kockice sklapaju, pa čini mi se čak nekada i kad bih htjela, uvijek je tu neko. Prosto uvijek imam neke svoje prijatelje koji su stalno uz mene, ali ne znači da će uvijek biti. Ja nemam asistenta, sada sam došla sa kolegom također, nemam asistenta i znam koliko je teško, ali znam koliko je teško kad se dogodi situacija da niko od mojih prijatelja nije tu, pa prosto ne znam gdje ću, ne znam šta će. To mi se dešavalo kad sam pravila ovu čuvenu audio knjigu Mala kutija, znam kako je bilo kad je trebalo sa glumcima da se pronalazim. Dakle, jeste veoma teško, a asistenti nedostaju, a s druge strane neki ih dobijaju olako, imaju po 2-3 asistenta. E, znate kako, moram da kažem, postoji jedan taj ključan problem koji smo pomenuli, zatvorenost medija. E, zbog toga nije dobro da se neke stvari ne čuju i da nisu dostupne, znači, ljudima koji bi nešto željeli da čuju i da vide, zato što čini mi se da su mediji za te ozbiljne stvari malo više zatvoreni i onda se dešava samim tim da se u tim nekim organizacijama koje su, da kažem, reprezentativne, pošto ako je već medij zatvoren, to im bude lepo kao paravan i onda mogu da se dešavaju neke, da kažem, neprilične stvari i neke mahinacije. Zbog toga mislim da je dobro da mediji budu što otvoreniji, jer po Bogu, pa o svemu tome treba da se priča, treba da se priča i o slepim ljudima. Mi smo sastavni deo ovog društva, prema tome, znate, ako se priča o tome da ne znam,
nije dobro organizovan prevoz u saobraćaju, su tako treba da se priča, ne znam, da slepi ljudi nemaju kome da se obrati, tako dalje, da nemaju dobru organizaciju kako bi mogli svoj život da ustroje onako kako bi valjalo. Luka, vi ste malo pre meni govorili o toj odluci da se dodeljuju personalni asistenti. Da, međutim taj konkurs je poništen jer je neko dali revizori su rekli da ne može takva stvar da ide na konkurs, mora na tender. Pa i tender raspisan, međutim, on nema informacije, sad će više od pola godine, da šta se s tim desilo. Uh-huh. Znači, to je Skupština grada donela takvu odluku i Skupština grada bi to trebao da realizuje i moje molbe novinarima da se raspitaju o čemu, dokle se stiglo s tim i kada će to biti. Se vi samostalno krećete? Ja spadam u te malobrojne koji se samostalno kreću i iz prakse znam kakve su teškoće. Što se tiče prevoza, dobro bi bilo da u svim autobusima, tramvajima radi oglašavanje stanica, jer to u nekim autobusima radi, u nekima ponovo ne radi. I sad ne pričamo anegdotu od juče, šta mi je rekao vozač kad sam pitao zašto ovo ne radi, kaže preminuo je Tadić, umro je Tadić, ja pitam koji Tadić, kaže Žare Tadić je umro. Aha, rekao, to znači Žare se brinuo o tim sistemima, pa sad Žare umro i sad nema. I sad toga nema. Da, činjenica da postoji sve veći broj ovih malih i novoosnovanih društava, ne samo među ljudima koji ne vide, ukazuje možda na to da se vi, ne oslanjajući se više na obećanja koja se ne ispunjavaju, a kada reč o odnosu države prema vama, pokušavate da se snađete sami, da sebi u ovom trenutku život poboljšate, a ne da čekate ko zna koliko. Evo da vam kažem ukratko, znači Srpsku federaciju slepih Sveti Stefan Dečanski u ovom momentu čini Udruženje slepih slabovidih Sveti Vid iz Smedereva, Gradsko udruženje slepih slabovidih Užice i Akcija za slepe. Evo, Akcija za slepe, sam reč kaže, to je udruženje koje ja vodim. Također, znači, mi ćemo prozivati i državne organe i medije, sve one koji su zatajili i koji još uvijek spavaju i nisu spremni da se ovim pitanjima otvoreno govori. Mislim, ako govorimo otvoreno, kao što je rekla Nevena, zaista bi bilo manje problema, jer prvo, te organizacije koje godinama primaju veliki novac od države i na drugi način stiču sredstva, svele su svoj rad na to da od toga koristimo i samo najužu rukovodstva. A te društva nisu formirane da bi se brinulo o petoro ili desetoro ljudi, nego da se zaista sa što većem broju ljudi izađe u susret, da se te potrebe koje su i bazične i više potrebe zadovolje. Da, zaista jedna teška situacija, moramo to da ustanovimo, s obzirom da vam je život otežan i ovako kako se dogodilo da ne vidite, još treba sami da se borite i zaista bi bilo dobro. Samo da kažem kratko, ne odizvinite što vas prekidam. Ništa. Znači, da jedna slepa osoba, ili kako vi ste vrlo lepo rekli, ljudi koji ne vidi, koji slabi vide, to je zaista formulacija jako dobra i lepše zvučna kada se kaže slepi i tako, jel? Da. Znači, čovjek jedan koji ne vidi, da dođe sa Vidikovca ovdje u centar grada samostalno, to je mnogo komplikovanije nego da vi odete za London, vi koji vidite. Znači. Jasno vam je to. Jasno mi je to, naravno, u ovim okolnostima. Kažu još, kada se evo govori o ovim obučenim psima, da je određeni boljitak upravo u tome što pas traži prolaze, a ne izbegava prepreke. To kretanje osobe koja ne vidi svodi se zapravo na izbegavanje prepreka, što ne može ni da se nazove nekim kretanjem koje bi nas dovelo brzo do cilja, ali tako? Da, ono što jeste također naša želja u ovoj emisiji je da posvetimo pažnje knjigama i slepima, zato što je to jedno veliko uživanje u vašem životu, nešto čime se bavite, evo i vi, Neveno, u ovoj fondaciji FIBI. Vi ste objavili već nekoliko audio knjiga, ova posljednja je izazvala dosta pažnje. Jeste. Pa objavili smo 30, mislim sad već ima 35 naslova, nismo nekoliko izbacili, treba da se izedituje. Sad neko će se možda pitati, a dobro, a zašto Neveno ošte radi audio knjige? Moram da vam kažem da ja jednostavno, ja imam utisak da je to meni u genomu i da to što Neveno radi audio knjige je u najsigurnijim rukama. Ja sam skroman čovjek, ali tu zaista mogu da držim do sebe, zato što prosto, verujte, ja toliko tim akcentima vladam da čini mi se da i preko noći kad bi me neko u snu pitao da ja ne bih napravila grešku. I moram da kažem, i to mi je neko zadovoljstvo, zato što se kroz te audio knjige
trudim da na neki način sačuvamo taj naš književni govor. A može da se govori i ovako i onako, ali kada se čita, ja se trudim zaista da te moje čitače... Mučiš čitače. Mučim čitače. I moj najnamučeniji čitač je inače devojka koja radi u Radio Beogradu. Ona zaista nama čita dobrovoljno. Zove se Ivana Krastanović. Ona zna, to je prema njoj je prava tortura. Dakle, ne može u svakom pogledu, nego u svakom pogledu. Ne može hodočasnice, nego hodočasnici. I tako. A sve to nekako lepo. I znate, kad napravite jednu tu knjigu i kad je date biblioteci ili ljudima koji je čitaju, kad znate da je to nešto čemu će se neko obradovati, osjećaj je divan. I ono što ja želim da kažem, zašto audio knjige? Zato što je to nešto konkretno i zato što se tačno vidi šta se uradilo i između ostalog čuje. S tim što moram da se požalim za studio, to je malo teža situacija. Nešto od knjiga se uradi u jednom improvizovanom studiju koji su mi ustupili ljudi iz, da kažem, Saveza slepih. To je zaista tamo je onako prilično teško raditi, jedna oronula soba, ali dobro, ono što su imali dali su. I s druge strane pronalazimo neka studija kad neko hoće da nam da besplatno, ali da mu nešto kažem, rad u studiju, to je nešto što iziskuje najviše para. Mi recimo kada smo radili Malu kutiju, moram da vam kažem da su nam tražili recimo po 300-400 hiljada, to je za nas bilo nezamislivo jer su glumci čitali besplatno. I opet, eto kažem, taj osjećaj kad se završi knjiga, uradili smo ih preko 30, to je nešto onako divno i znam da će ostati za neka pokolenja i da će se arhivirati. I eto, ako ništa drugo, čuće se da je nekad neka fondacija FIBI bez ili sa Nevenom napravila nešto što nekome pomaže da može, eto, da se na neki način obrazuje. A mogu da kažem naslove neke koje smo uradili. Pored te Male kutije, koja je zaista nešto fascinantno, prosto čini mi se, sad mi se sve više i više dopada. Uradili smo recimo Filipa Davida, Kuća sećanja i zaborava, Dragana Velikića, Islednik. Uradili smo Neobjavljene priče Agate Kristi, uradili smo, jo sad mi ne pada na pamet. A inače, preporuka jeste da ovo zaista nisu samo knjige za slepe. Nisu. Zaista mogu da ih slušaju svi dok nešto to rade. Jeste, verovatno je jedno sasvim različito uživanje od onog kad sami sednete s knjigom pa čitate, možete nešto da radite i da slušate. Jeste, pa to nam je, mi smo napisali tamo u onom tekstu nama da zašto smo drugačiji. Drugačiji zato što, da vam kažem, mi tako radimo isključivo uz dozvolu izdavačkih kuća ili uz dozvolu autora. Prosto smo želeli da malo izađemo iz tog specijalnog statusa, da kažem da knjige budu usmerene i ka široj čitalačkoj publici, da vam kažem nešto, jer to je inkluzivan način delovanja, pa ne možemo mi večito biti u nekom getu. Jedini način da se približimo široj društvenoj zajednici jeste takav, da uradimo nešto što će zainteresovati i kompletno stanovništvo. Mala kutija, zaista to jeste sigurno bila i moram da vam kažem, mi smo tu knjigu delili besplatno i to su bile muke, ali da smo, verujte, da smo odlučili da prodamo, da smo stavili tiraž od 10.000 primjeraka da bismo prodali. Međutim, ja ne želim jer to je nešto što nam je otvorilo vrata i eto, trudit ćemo se kako god. I moram još da naglasim, s obzirom da je za vladine organizacije kruži ovako vrlo, ima ovaj, tu ima loših konotacija i puno loših stvari se govori. Vladina organizacija na čijem sam čelu zaista će se truditi da na neki način slepi mogu uzdignute glave da hodaju i mi nećemo raditi niti sve ni po svaku cenu. Postoji i biblioteka, ali tako, gospodine Joksimoviću, koja je namenjena ljudima koji ne vide. Kakva je tu situacija? Da, biblioteka dr. Milan Budimir, ona se nalazi, ona je u okviru Saveza slepih Srbije. Godinu dana sam radio kao sekretar Saveza slepih Srbije, bio sam ujedno rukovodilac te biblioteke, to je po statutu Saveza slepih Srbije. Koliko tamo ima knjiga? Ima 3 do 4 hiljade. 7 hiljada. Sad je to više, ali to kad saberemo i braj i zvučne. Kad saberete i zvučne i braj. Da, i braj. Da. Međutim, nažalost, ta biblioteka je u stanju raspadanja. U kom smislu? Znači, te brajeve knjige se drže neuslovno. One su izložene jakom suncu u toku leta, vlazi tokom jesenjih dana, kiša, zime. Pokušao sam, zato svoje kratko vreme dok sam bio tamo, ja sam bio ugovor o radu na godinu dana primio samo, pa kad mi istekao taj mandat, onda sam
nije mi produžen ugovor iz jasnih, prošto sam upravo se trudio i radio odgovorno, to ne odgovara svima. Pokrenuo sam, pozvao sam ljudi iz gradske biblioteke, iz narodne biblioteke, vidjeli su kako je stanje i dogovoreno da se radi revizija, kompletna, znači revizija knjižnog fonda. To je sve stalo. Znači, ljudi koji su zaposleni nisu oni problem, mislim, koji su bibliotekari koji tamo rade, oni hoće da rade, ali neko treba da ih vodi, da im objasni šta da se radi i mora da se radi. Rekao sam ono malo čas, ne sme da se simulira posao, nego mora da se radi. Međutim, nažalost, živi neki život simulacije. Da, vaše knjige koje sam imala prilike da vidim su štampane za ljude koje vide. Tako, da, tu je izdavač Homo Verbum, 2009. a 2013. je izdavačka kuća Arte. A da li ih štampate i za osobe? Pa evo, Nevena to zaboravila da kaže, taj jedan jako dobar roman je isto snimila u okviru fondacije Fibi, to je ovaj Ko došiš one ovce, to je taj moj roman. Je snimljeni u audio formatu. Da ne bi bilo eto prepotentno s moje strane, mi smo to uradili i zaista odmah. Ali još nešto, ja bih da kažem samo da što se naše knjiga tiče, taj osjećaj je lep kada dođu u ruke nekoga, a pogotovo je lep kada dođu u ruke nekoga ko vidi, zato što moram da vam kažem, evo vam jedan primjer, ja sam zvala jednu novinsku kuću i zaista htjela sam da poklonim svoju knjigu jednom čovjeku iz te redakcije i čovjek mi je rekao: U redu, daću ja to nekome od udruženja gde ljudi ne vide. Ja kažem, pa ne, ja sam htjela vama. A on meni kaže, puj, daleko bilo. Da, ima eto, zaista, da tako, postoji. Zaista je tako i to je vrlo veoma poznato. Da, dobro. Postoji ta vrsta predrasuda i straha. Ljudi često ne prilaze, mislim, ima, većina su u redu, ali neki zaista plaše se, misle da je možda slepilo prenosiva bolest i tako. I tamo da kažem da su i priče boje vatre. To je Homo Verbum, dok je preduzeće postojalo, snimilo je napravili audio knjigu i nalazi sad i u knjižnom fondu biblioteke. Tako da su ove knjige uzme. Prema onim podacima koji postoje, je li vi možda polažete drugačije, ima oko 12.000 ljudi u Srbiji je zapravo... Tako je, ima oko 12.000 ljudi, moram da vam kažem, iz onoga što sam ja čula kroz, eto, ovo dok sam malo, koliko godinu i po dana, koliko radimo, koliko ima 12.000 slepih i meni je žao, recimo, što najveća institucija, konkretno Savez slepih, se često poziva na tu brojku, ali moram da vam kažem, ljudi toliko teško žive. Pa ja bih rekla, možda od ti 12, neka 10% je tako iznad nekog minimuma, da kažem da im je život blizu solidnog, ali verujte, ljudi po ovim manjim mestima, pogotovo po selima, pa to je strašno, koliko su zatvoreni, zaista teško žive, neshvaćeni su, nemaju nikakve uslove, da ne kažem da nemaju posao, da ne kažem da nemaju načina i da se sretnu sa nekim, veoma, veoma je teško. Jer taj dodatak za tuđu pomoć i nego nije svima jednak dodatak, znate. Znači, neki, čuli smo, skoro je bila druga na konferenciji za štampu, govorio je Branko Jokić iz udruženja Felix. Znači, postoje osobe koje ne vide, koje primi svega 9.000 dinara ili tako 9 do 10.000 dinara. Postoje koji najčešće, to je negde sada, negde oko 25.000 dinara. Međutim, postoje ljudi koji su izgubili vid od posljedica nekih zaostalih sredstava ratovanja, znači bomba, neko koristi uz očev pištolj, otac vojno lice, pa da, slučno pali. Tako, oni primaju oko 200.000 dinara mesečno takve osobe. Znači, razlike su ogromne, tako da neki od tih ljudi zaista su čestiti, ti koji primaju mnogo para, a neki taj novac koriste da bi manipulisali sirotinjom. Da, to jeste stvarno situacija potpuno različita od slučaja do slučaja, ali evo, šta biste vi rekli ovako negde pred kraj, ja bih volila da čujem od vas, kako sami pred sobom i sami za sebe ocenjujete svoj život do sada? Jeste li mogli više? Da li krivicu za ono što niste uradili tražite u sebi ili u drugima? Kako to izgleda, Nevena? Ja uglavnom u sebi, prosto zato što ja spadam u te ljude, upravo, ajde da se vratimo na početak kada smo pomenuli ono vezivanje očeva. Ja smatram da nikad niko ne treba da zna koji je osjećaj kad neko ne vidi. Mislim, čovjek treba da se svesno angažuje i da kažem, ne bude trivialno biće da veže oči, nego da bude misleće biće i da drugačije posmatra stvari. A ja zaista ne bih znala da bilo ko zna kako je meni, jer to ni ne može da se zna i ne bi trebalo. A s druge strane, uvijek krivim sebe, ali da vam kažem, naravno da stanje jeste teško i da na neki način vlasti i država doprinose tom teškom stanju i
to je tačno. S druge strane, i te predrasude koje potiču ko zna od kada, znate, moramo da ih iskorenjujemo, pa eto, samim tim i ne treba da se, da radimo neke projekte iz 15. veka, nego zaista ako hoćemo u Evropu, onda da se evropski ponašamo. A ja bih, evo pošto smo već na kraju, ja bih molila, postoji u našoj Srbiji i jedna lista na internetu koja se zove Naše teme, i na toj listi su aktivni uglavnom ljudi sa znatno smanjenom i bez funkcije vida, i oni razmenjuju svoje mišljenje. Moram da kažem da će oni pomno slušati ovu emisiju u kojoj smo gostovali, koju ste vi vodili, i ja bih, evo, da ih pozdravim, i zaista neke uopšte skoro nikog od njih i ne poznajem, ono malo što znam, i zaista im želim da na što bolji i lakši način, da kažem, ustrojavaju taj svoj težak život, i zaista da uzignute glave hodaju kroz ovaj izuzetno nepredvidiv i da kažem lud život. Luka, jeste li mogli bolje? Pa prema, kad neko čuje ili vidi iz mog CV-a šta sam sve radio, šta sam uradio, on tako kaže... Tako, vas je to zaista mnogo. Kažu, jako mnogo, a ja smatram da nisam radio dovoljno. I opet mislim da je većim delom, znači, možda sam ja negde gubio vreme i imao pa neki prazan hod. Evo da spomenem, samo to nisam rekao, znači da sam se godinama bavio informatikom za slepe. Znači, moj tim inženjera koji sam vodio 90. godina je napravio prvi čitač ekrana za srpski jezik i sintezu govora. Tako da to... A izvinjam se, kada koristite kompjuter, koristite govorni program? Postoje dva načina, postoji govorni program, znači on radi u kombinaciji sa čitačem ekrana. Čitač ekrana je softver koji opisuje kretanje kursora, a preko glas, on preko tog sintetizatora glasa se ta informacija šalje korisniku računara, znači preko audio sistema, preko zvučnika, klasične audio kartice, a postoji i Brajevi display. To su elektromoduli sa tačkicama, sa 8 tačkica. Osnovni Brajevo pismo je kombinacija 6 tačaka, međutim, kompjuterski Braj ima 2 dodatne tačke, da ne ulazim sad u to detalje zašto je to tako, da bi se razlikovalo, da bi bio znak za znak. Ali znak, da, razumeli smo, dakle, postoje kombinacija. Da, postoje Braj, i to se prstima čita, i tu, te, znači, taj modul, taj Brajev red, on ispiše, recimo, 40 znakova, i vi kad to čitate, vi pritisnete dugme, on to povuče iglice dole i izbacuje novi set znakova. Znači, to nema papira, nema ničega, samo se čita, i to je jako... Na čemu sada radite? Šta će eventualno čitaoci vaših knjiga sledeće videti? Pa ja sam nadam da ću jedan roman završiti do kraja godine, da ne otkrijem puno detalja, ali to će biti jedan roman sa estrade. Dobro, ili vi, Nevena, šta vi sada radite? Moram da kažem, eto, ja se nadam da će ovoga puta, mi ćemo u naredna 2 meseca, recimo malo kasnimo, uraditi jednu senzaciju. Senzaciju? Kad je u pitanju audio izdavaštvo. Baš senzaciju, zaista nešto što će mnogi iznenaditi. Ja ne bih da otkrijem, ali ljudi koji slušaju ovu emisiju znaju, neki znaju o čemu je reč. Uradit ćemo, i ja se nadam da će se eto tad mediji odazvati, jer to će zaista biti omaš audio. Epa, onda ste opet u fokusu, pa i naše pažnje ovde u Radio Beogradu za ta 2 meseca, kad izađe to nešto senzacionalno. Mnogo hvala što ste bili sa nama i što smo uspeli iskreno da razgovaramo o vašem položaju, o vašem životu, o tome kako doživljavate sve ovo što se događa, i ja vam želim sve najbolje. Hvala vama na vremenu koje ste nam odvojili. Sa nama su bili Nevena Jovanović, ona je osnivač fondacije FIBI, dr. Luka Joksimović Barbat, on je pisac, predsednik Srpske federacije slepih Sveti Stefan Dečanski. 11:57, vreme da završavamo i našu temu u talasanju. Vas pozdravljaju ton majstor Žarko Bovan, Nataša Mančić je muzička urednica, Srđan Manojlović, producent emisije, a ja sam Mirjana Nikić. Prijatno i ostanite uz nas, vesti slede tačno u podne.